To se desilo pred nekoliko godina. Tada sam prvi put imao susret sa digitalnim stvorenjem. Tata? Hikari? Šta to radiš, Hikari? Jaje. Jaje? Taichi! Taichi! Mama mora da ode do grada, vraćam se brzo. Brinut ćeš o Hikari, jel da? U redu. Odoh! Kako čudan san. Mama! Mama! Hikari... Kladim se da je ovo 100 put ukusnije od tvojeg. Šta ćeš da radiš sa njim? Niko ti neće verovati da je dospalo iz kompjutera. Imam ideju. Možemo da napravimo ogromno prženo jaje sa njim. Izvini, samo sam se šalio. Hajde, jedi. Šta? Šta se dešava? Šta je to? Dođe šta je to? U redu, samo ostani tu. Ne! Šta? Hikari! Kakvo je ovo stvorenje? Pas? Ili možda mačka? Ali... dospelo je iz jajeta. Znači možda je ptica. Jedna je sigurno. Mnogo jede. Pa, kako ćemo ga se rešiti? Ne može ostati. Ali gde će spavati? A ne u mom krevetu. Dobro, ali spavat će na kauču. Šta će reći mama kada se vrati?
Halo? Da, stan Yagami je. Ha? O, mac. Aaaa! Hikari! Ono... Promenilo je... oblik. I miris. Šta god mislila o njemu, ovo stvaranje nije normalno. Neće li valjda to da jede? Hej ti, Hikari ti nije hrana! Prestani! Stani! Sad je dosta! Moramo ga se rešiti hitno! Na? Nemiko! Rekao sam stani! Kako možeš izgubiti od mačke? Kupila sam kolače, dođite. Kasnije, mama! Imamo kolače. Šta su to kolači? Za večeru imamo kari. Koromon hoće malo. Ko? Koromon? Ko je Koromon? Dala si mu ime? Ne. Koromon je moje ime. Žao mi je za ono što se desilo sa Mikom. Nema veze, Mara stvarno je strašan. Hikari, to je samo... Ja sam Hikari, a ovo je moj brat Taichi. Taichi i Hikari? Da. On može da priča. Znak prijateljstva. Prijateljstvo? Hvala ti što si me spasio. Znak prijateljstva? O, opet je to uradio. Još malo, mama. Šta se desilo? Koromon? Šta se desilo? Odgovaraj mi, Koromon! Hikari, Taichi! Hikari, Taichi! Koromon... Stigao sam! On je... evoluirao. Budi tih, znaš li koliko je sati? I mirišeš na alkohol. Taichi, Hikari! Prestani, probudit ćeš ih. Poljupci za laku noć, ha? Ne mogu otvoriti. Ej, Taichi! Ej!
Rekla sam ti da prestaneš. Preterao si. Razmisli šta će komšiluk reći. A? Hikari, stani! Hikari, ne! Glupa si! Hikari! Hikari! To je bilo strašno. Taichi? Šta se desilo? Hikari? Hikari! Hikari! Koliko daleko su mogli da odu? Koroman, ne želiš više da pričaš sa mnom? Koroman, a? Koroman, ne radi to, Koroman. Hikari! Ne, nemoj, ne radi to. Ne, ej, možemo li da idemo kući? Koroman! Šta? Šta je ovo? Koroman! Kažem ti, to je bila ogromna ptica. Koramon! Hikari! Koroman, ne! Hikari! Hajdemo odavde! Koroman! Hajde, požuri! Vidi, izgubila se. Smrskana je. Halo? Ha? Šta se dešava? Pogledaj!
Znak prijateljstva. Koramon, probudi se, Koramon! Wow. Koramon! Koramon! Hikari, stani! Koramon! Koramon! Ustani! Koramon! Hikari! Taj dečak. Vatra! Koramon! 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 Gde si otišao? Koramon! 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 To je bilo kratko poznanstvo. To je bilo stvorenje koje mi nismo smeli dovesti u naš svet. Koramon! To je razlog zašto sam ovde. 無限大な夢の後の何もない世の中じゃそうさ愛しい思いも負けそうになるけど静止がしない道だらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ Oh yeah 無限大な夢の後のやるせない世の中じゃそうさ常識